ja samo ne znam kako tu da se postavim. Ja ne mogu s njom da blejim kao ortak, ono, u fazonu, da je gledam, a ono, ne mogu da je dodirnem ili tako nešto, tako da, zbog toga, i tražio sam ovaj psiholog od produkcije, tu se nešto istripao da štrajkujem glađu, nisam jeo od juče, pojao sam malo prije jedno parče pice, i razmišljao sam danas popodne, ipak ne treba to, to se ja istripao, stvarno sam u tom trenutku mislio da sam, stvarno sam mislio da sam odlepio, bukvalno, evo ljudi ovdje znaju koliko sam bio nervozan, drao sam se, alo Miljana. Istripovao sam se da ti ne treba, to pa si me pitao da legneš kod mene u krevet, ajde, gde je tu logika, aj reci mi samo. Kako ti ima veze? Pa rekao si, istripovao sam se da ti ne treba, to i prišao si mi i rekao si, ja sam razmišljao, okej, je sve, kule, mogu da spavam kod tebe. Dobro, šta je? Ja sam te primila kao prijatelj. Pa dobro, šta je što? Ne, ako ti to ne treba, što trebaš da spavaš kod mene? Pa kao prijatelj. Šta ako mi to ne treba? Kao prijatelj. Pa nije kao prijatelj, ja znam zato što, ja znam što imam pokušava. Ja sam ti rekao da mi fali zagrije. Pa smešno, to je to, to si ti. Ja sam mi rekao da mi fali zagrije, ona je mogla kaže, ne može. Koliko puta sam ti rekao, nemoj skloniti što si pokušavao. Dobro, i? Pa ti ne treba to...